Vojvodina i Javor su se do sada u takmičarskim utakmicama sastajali 23 puta i kada je reč o utakmicama koje su igrane u Ivanjici, Javor je bio uspešniji. Ipak na ovaj meč Vojvodina odlazi kao favorit i očekuje pobedu. Vojvodina na svaku utakmicu će ići sigurno na pobedu sada. Ima određenih utakmica gde je normalno i protivnik se pita svojim kvalitetom, svojom tradicijom. E sada što se tiče ove utakmice naredne protiv Javora u Ivanjici, mi ćemo sigurno ići na pobedu i to nije sada fraza kao da svaki put pred utakmicu obećavamo pobede, ja to mislim, tako smo radili, tako ću tražiti od igrača i tako smo trenirali. Ekipa Javora na svom terenu igra na prekide, što će pokušati i na ovoj utakmici. Očekuje Vanić i dodaje da je Vojvodina na to spremna. Sigurno da će i oni pokušati da nametnu svoj neki stil koji njima odgovara. Opet kažem, moramo da priznamo da je Vojvodina bez obzira na određene situacije da je favorit na ovoj utakmici. Mi ćemo se tako ponašati da to i na terenu pokažemo. Nadam se da će na kraju biti i rezultat onaka kakav mi priželjkujemo, ali opet kažem i ponavljam još jednom, moramo da se ponavljamo što se tiče discipline, što se tiče želje, što se tiče borbenosti i ako tako bude, ova ekipa neće imati problema. Početak utakmice Javor Vojvodina zakazan je za sutra u 20 časova.